Nakon reorganizacije kompanije koja je izvršena tokom prošle godine, Šinvoz nastavlja unapređenje poslovnih pozicija i jača svoj uticaj na tržištu. U skladu sa tim, direktor ovog preduzeća, Radomir Miljuš, ističe da je ova godina bila veoma uspešna u poslovnom smislu, što dokazuje i potpuno radno zalaganje 200 zaposlenih u ovom preduzeću. Šinvoz je u prvoj polovini ove godine realizovao jedan veliki ugovor potpisan sa Željeznicom Srbije i gradom Beogradom o remontu i modernizaciji 6 garnitura elektromotornih vozova. Taj ugovor je završen u predviđenim ugovornim rokovima na zadovoljstvo investitora i svakako i nas izvođača. Paralelno sa završetkom tog jednog velikog posla, sklopili smo i ugovor sa kupcem iz inostranstva o prodaji 150 SGMNS plato kola za prevoz kontejnera i taj ugovor se upravo realizuje. Dole u proizvodnoj hali u frontu rade negde oko 40 vagona. Prvi 10 je na izlaznom koloseku i spremno je da se isporuči kupcu. Očekujemo, znači, u toku narednih dana, do kraja nedelje ili početku sledeće, da vagoni krenu za Tursku. Znači, svakog meseca po 15 vagona bi trebalo da ide, znači, prvi lot je 10 vagona, do oktobra meseca treba završimo 20, znači, bit će 20, 10, 20, tako je, u stvari, dinamika isporuke vagona. Krajem prošlog meseca posetili smo sajam u Berlinu, gde smo stvarili poslovne kontakte sa poslovnim partnerima iz branša i sa kupcima željezničkih voznih sredstava. Razgovarali smo i sa kupcima iz Turske gde smo precizirali ovaj ugovor, ostvarili smo kontakte i sa poslovnim partnerom iz Češke gde smo načelno dogovorili da uđemo zajedno u projekat remotorizacija dizel-električnih lokomotiva. Razgovarali smo i sa firmom Gredelj iz Hrvatske, sa kojom smo se dogovorili o budućoj poslovnoj saradnji. Ozbiljno angažovanje na projektima koji će se tek realizovati dovoljan su dokaz ozbiljnosti koje posjeduje rukovodstvo ove kompanije. Za naredni period očekujemo da potpišemo, da izađe tender koji treba da raspiše Željeznica Srbije o remontu tri garniture elektromotornih vozova. Učestvovaće u tom tenderu i očekujemo da ćemo dobiti deo tog posla. Zatim treba da izađe tender i za remont dve dizel električne lokomotive za Željeznicu Srbije i to planiramo isto da se uključimo u taj posao. Na osnovu proširenja obima posla i broja zaposlenih u periodu od juna prošle godine pa do danas može se izvesti zaključak da rukovodstvo zaista ima nameru da od Šinvoza napravi kompaniju za primer kako na teritoriji Zrenjanina i okoline, tako i na području čitave Srbije.